Pa evo, ako rešili smo da mi sportisti iz teretane budemo malo korisni, da ne dižemo samo teret badavanja, nego da radimo nešto korisno. Šalim se, naravno, zahvaljujući našem direktoru sportskog centra Nenadu Đurđeviću, čovjeku humanisti koji pomaže svima, pozvani smo da ovde pomognemo našem sugrađanu koji je u nevolji. Ja opet ponavljam, vreme je teško, svi smo znači pod istim svodom, svi smo u isti koš i treba da se pomaže. Bilo bi glupo da se napravi tako veliki omladinski centar i omladinski stadion, a da se ne pomogne čovjeku koji je, hvala Bogu, i ovde blizu omladinskog centra. Direktor nas je pozvao kick boksere, pozove karatiste, pozove tečare, pozove sve sportiste, svi smo se odazvali, ja sam prvi put u životu za mešalicom, naučili smo brzo da radimo, nije neki problem, ali mislim da se treba pomoći čoveku, kuća je propala kao što ste videli dosta, živjeti u takvim uslovima u 21. veku je nehumano, svi mi teško živimo, ali opet treba da se udružimo i da se ne odvajamo ni po boji kože, ni po vjersku pripadnost, da smo svi isti pred Boga i da svi zajedno se udružimo i da izguramo ovaj vek koji je i tekako težak i nezahvalan.